Pozdrav, kako smo? Krećemo od jedne najjednostavnije lekcije. Wie heißen Sie? Naravno, odgovor će biti ich heiße. Samo odbijamo ovo N. Ich heiße Pauline Keller. I ovdje imamo ich komme aus der Schweiz. Dolazim iz Švajcarske, odnosno poreklom sam iz Švajcarske. Pitanje će biti woher kommen Sie? Woher kommen Sie? Treće pitanje, stigli smo do trećeg. Ovdje imamo arbeiten Sie, arbeiten je raditi. Zato kažemo Gastarbeiter, gost radnik, gostujući radnik u Njemačkoj. Pa će pitanje će biti was arbeiten Sie ili wo arbeiten Sie? Gdje ili šta radite? Was ili wo? I onda će odgovor biti ich arbeite als Chemie-Ingenieurin. I ako je Novartis, to je ime firme, šta je onda? Koje onda pravilo važi? Bei Novartis. Bei Novartis. Dakle, ich arbeite. Za prvo lice nastavak. Idemo na četvrto pitanje. Verheiratet, udata u ovom slučaju. Može značiti i oženjen, ali u ovom slučaju je udata jer je žena u pitanju. Nein, ich bin nicht verheiratet. Nisam udata. A pitanje će biti sind Sie? Sind Sie verheiratet? Ajmo malo da pišemo sind i naravno veliko Sie jer je persiranje u pitanju. Welche Sprachen Sie? Koje jezike? Welche Sprachen, množina, Sie sprechen. Welche Sprachen sprechen Sie? Koje jezike govorite? Ich spreche, sad nema N, ich spreche, Deutsch, Französisch, Englisch und Italienisch. Dobro je znati imena ovih, često se pominju ovi jezici, pa upamtite imena. Hobbies ima ovo za množinu nastavak S kao u engleskom. Was sind Ihre Hobbys? Šta su vaši hobiji? Was sind Ihre Hobbys? Ich Volleyball und gern Romane. Volleyball. Ich spiele. Rado igram. Volleyball spielen. A šta možemo sa romanima? Možemo čitati. Und lese. Gern znači rado romane. Dakle, ovdje je glagol lese, ovdje je ich spiele. Pošto je dugo i, onda ide sa e. Spiele volleyball. Dolazimo do posljednjeg pitanja. Was machen Sie Wochenende? Šta radite vi Wochenende za Was machen Sie Wochenende? Šta radite vi vikend? Za vikend se kaže am Wochenende. Šta radite za vikend? Ich schlafe lange. Lange schlafen, spavati dugo. Ich schlafe lange. Spazieren, znači gehen. Ich gehe lange spazieren. Ich schlafe lange, gehe spazieren oder koche, Freunden, kuvati prijatelji.
koja će kombinacija biti kohe mit Freunden. Kohe mit Freunden. Idemo lagano na sljedeću lekciju. Ovdje imamo Otto, Fernsehen. Vidite kako to ide. Sličice su nam date šta on to radi. Otto. I u ovom slučaju zadat je glagol Fernsehen. Ovaj glagol je inače deljev fern i sehen. Fernsehen, gledati televiziju. I ima još jednu specifičnost, glagol sehen prelazi u i, prelazi u i kod tog glagola, pa se onda i to dugo i, pa će biti Otto sieht fern. Otto gleda televiziju, Otto je njegovo ime. Idemo dalje. Egon. Egon im Park. Sad mi treba da pogodimo koji je zadati glagol, a Egon u parku. Šta on to radi u parku? Da vidimo. Nadam se da prepoznajete ovdje kao i ja. Laufen. Glagol je laufen, a to je trčati. Laufen. Laufen, sad, ovdje će još nešto da se desi kod glagola laufen. Treba t, treće lice, pošto je tako, muški rod, jednine, treće lice. Egon läuft. Läuft. Da prebacimo na nemački. Läuft. Egon läuft im Park. Egon trči u parku. On trči u parku. Ovdje imamo veš mašinu. Kako kažemo prati veš? Veše sa e, jer ima dve tačkice, pa nije vaše, nego veše, ali glagol je vašen. Glagol je vašen. Veše vašen, prati veš. I nama treba da kažemo da Max, ovaj dečak, momak, Max heute seine Wäsche. Heute je danas. Seine njegovo rublje, veš, njegov veš. Dakle, kako će biti treće lice jednine? On pere. Biće sa t, mora da se završava na t, ali je opet a prelazi u e. Pa je wäscht. Max wäscht heute seine Wäsche. Ovdje je jasno, na sljedećoj sličici, nadam se, imamo dva prijatelja koji beer je pivo, jeli? Kao i na engleskom, ko zna, lako će da upamti. Bier trinken. Trinken. Max und Moritz. Max und Moritz, pošto su množina, njih dvojica, oni, to će onda biti treće lice, ja ti on, mi vi, oni. Pa će biti trinken. Trinken. Znači ništa se faktički ne menja. Ostaje treće lice, ima taj oblik da je kao u infinitivu. Kao i wir trinken. Prvo lice množine također kao i infinitiv. Ovdje imamo Zeitung. Zeitung su novine. Ne treba mešati sa Zeitschrift, što su magazini ili nedeljne novine. No? Ovo je Zeitung. Zeitung lesen. Sad ovdje ćemo imati jednu promjenu kod štam vokal, lesen, ovaj osnovni vokal, jel? Pa će biti Rudolf, mora na t da se završava, ali neće biti Rudolf lässt, kao što bi da je pravilno, nego liest. Rudolf liest Zeitung. On čita novine. Rudolf liest. Ok, šta ovdje imamo? Šta na ovoj sličici vidimo? Ernst, to je njegovo ime. I šta on to radi? Na što vam ovo liči? Ako na bilo šta liči, a nadam se da liči, pa kohen, on kuva. Kohen je glagol, znači to nam je zadato, a treba sad taj glagol da upotrebimo ovdje. Ernst koch, odbijemo n i dobijamo kocht. Ernst kocht.
Ernst kuva. Geschirr. Geschirr su sudovi, posuđe, kako gdje kažemo, jel? Geschirr, šta će biti ovo šp? Kad je sp na početku reči, onda se čita kao šp. Kao i recimo kod glagola špilen, igrati. Ili recimo st, kad je na početku reči, onda je št. Kao kod recimo štat, grad. Die Stadt. Što će ovdje biti? Ovdje imamo špülen. Dakle. Prati posuđe, prati sudove. Anton und Egon. Anton und Egon, to su oni. Će biti sie. Also sie spülen. Najprostije moguće. Ne treba ništa da se menja. Sie spülen Geschirr. Oni peru posuđe. Što ovdje imamo? Manfred muškarac i Freundin, njegova devojka, ili pošto piše mit einer Freundin, će biti sa jednom drugaricom. Mit Freunden, ovo je množina, prijatelji, ovo je Freundin, prijateljica. Sprechen. Najprostije moguće pričati sa prijateljima, ali šta onda imamo? Naravno, na kraju opet treba da nam stoji slovo t, jer je treće lice jednine, ali Manfred prelazi u i. Er spricht mit einer Freundin. Er spricht. Prelazi u i. Opet imamo jedan nepravilan glagol. Po čemu nepravilan? Autofahren. Fahren, nemojte zaboraviti ovo h. Mora h da bude u glagolu, iako se ne čita, jer rekli smo h u sredini reči se ne čita. Autofahren, Wilhelm fährt. Opet treba h. Fährt. T, opet ponavljamo za treće lice jednine, t je nešto što nas uvek prati, ali u ovom slučaju a prelazi u e, odnosno a umlaut. Umlaut je ovo preglašavanje, ove dve tačkice, umlaut. Wilhelm fährt mit seinem Sportauto. On se vozi svojim sportskim automobilom. Njemci kažu sa automobilom. U srpskom bismo za instrumental rekli automobilom, bez onog sa. Ali dobro, to su naše osobenosti našeg jezika. Muzik, šta može muzik? Muzik hören. Pa će biti Rainer hört. Nema u ovom slučaju nikakve promjene. Rainer hört Musik. Rainer sluša muziku. Musik hören. Ovdje imamo šta on radi. Ovdje je već očigledno schlafen. SCH čitamo kao š. Schlafen. I onda će biti Bernd, to je njegovo ime, Bernd. Naravno mora t, pošto je treće lice, ali koja je promjena? To nas zanima. Nećemo reći Bernd, pa sad da je pravilan glagol, bilo bi schlaft, ali u ovom slučaju je schläft. Bernd schläft. Bernd spava. Ok, nastavljamo dalje uskoro. Idemo dalje, u ovom slučaju imamo muškarca, Julio Sanchez, ovdje gore vam piše, Julio Sanchez, i ist dein Name, je tvoje ime. Kako ćemo postaviti pitanje? Pa naravno se Wien, napisao sam Wien, što znači Beč. Wie ist dein Name? Mein Name. Imamo prisvojnu zamenicu, odnosno prisvojni član. Mein Name ist Julio Sanchez. U srpskom bismo mi rekli
prisvojna zamjenica. Heimat, Stadt. Rodni grad. Was ist, pošto je Stadt die Stadt, onda će biti ne samo dein, nego deine. Was ist deine Heimat, Stadt? I odgovor će biti meine. Zašto opet e? Pa zbog onog die. Pošto se die završava na e, jel? Onda i to mein mora da dobije e. Meine Heimat, Stadt. Meine Heimatstadt ist Madrid. Moj rodni grad je Madrid. Ovdje imamo im moment. Im moment znači u momentu, momentalno, trenutno. Wohnen, ovo je drugo lice od glagola wohnen. Drugo lice jednine. Wo wohnst? Wo wohnst du? U ovom slučaju ne persiraju. Vidjeli smo. Deine, tvoj. Nisu rekli ihre. Vaš rodni grad. Zato ćemo imati wo wohnst du. Naravno, početak rečenice pišemo velikim slovom, ali inače nije veliko slovo ako je negdje u rečenici. Wo, gde. Wo wohnst du im moment, im je in plus dem. In plus dem, znači in plus dem daje im moment. Wo wohnst du im Moment? Ich wohne im Moment in Berlin. Kad je nešto, kad određujemo mesto gdje se vrši radnja, koja je to radnja, stanovanje, onda je u Berlinu i koristimo in Berlin. A za kretanje kažemo ich gehe nach ili ich fahre nach Berlin. Vozim se za Berlin. Znači, u ovom slučaju je in, a kod kretanja je nach. Was du beruflich? Was du beruf? Beruf je posao. Samo kad bi stajalo ovo, beruf, velikim slovom, to je posao, zanimanje. A beruflich bi bilo poslovno. Dakle, hoće da ga pita Julio, jel? Julio, obraća se tom Juliju, šta ti radiš poslovno, odnosno, mi bismo rekli šta si po profesiji, pa će zbog toga biti was machst du beruflich, Julio? Was machst du beruflich? On odgovara, ich bin student, ja sam student. Ich der Humboldt Universität, čuveni Humboldt u Berlinu. Humboldt Universitet, ja na Humboldt univerzitetu studiram, naravno, ali u njemačkom je na drugom mjestu uvek glagol. Ich studiere. Ich studiere. I bit će an der Humboldt Universität. Šta studiraš? Was studierst du? Naravno, ovo treba velikim slovom jer je početak rečenice. Ich meinen Master in international business. Ovo čitamo kao engleski business. International business bi zapravo bilo. Može i internacional, ali u ovoj kombinaciji international business. Međunarodni biznis. Znači, ja pravim, ich mache. Mi ne bismo rekli ja pravim, ich mache, ali u ovom slučaju je ich mache. Ja pravim svoj master. Mi bismo rekli ja studiram master studij, jel? Nadam se da se slažete, ostavite u komentaru kako biste vi to eventualno pitali. Idemo na sljedeće pitanje. Ist dein Studium Deutsch? Da li su tvoje studije šta na nemačkom? Na nemačkom, kad kažemo ja pričam na nemačkom, ich spreche auf Deutsch. Pričam na nemačkom ili ich spreche Deutsch, ja pričam nemački. Ali u ovom slučaju tvoje studije su na nemačkom, auf Deutsch. On kaže nein, odgovor je nisu. Auf English. Auf English, na engleskom su. Studije su na engleskom, aber,
ali ich lerne Deutsch in einem Kurs. Aber ich lerne Deutsch in einem Kurs. Ali ja učim nemački na jednom kursu. Vi smo rekli na jednom kursu. Nemci kažu bukvalno u jednom kursu. Ovdje kaže sljedeće pitanje du oft Deutsch. Ti često nemački. A on kaže ja ich spreche im Alltag oft Deutsch. Kako ćemo reći, ovdje je sprechen, glagol je sprechen, imamo kao osnovu, ali sprichst, šta mi je sa prstima da tako danas loše idu po tastaturi. Sprichst du oft Deutsch? Govoriš li često nemački? Ja ich spreche im Alltag. Govorim svakodnevno, odnosno u svakodnevnoj razmeni komunikacije. Oft je često. Engleski je often, ili often, oft Deutsch. I što on ovdje još kaže? Ich Deutsch beim Einkaufen und für meine Hobbys. Ich spreche Deutsch. Ich spreche Deutsch. Znači, govorim nemački, ili možemo reći ich brauche, treba mi. Ich brauche Deutsch. Treba mi nemački prilikom beim Einkaufen. Kaufen, kupiti, einkaufen, kupovina. Beim Einkaufen. Prilikom kupovine. Und für meine Hobbys. Znači, treba mu nemački i za njegove hobije. Za moje hobije. Rekli smo da hobbies ima nastavak s, kao da je engleski. Znači, u engleskom se množina dobija s, dodavanjem s, i u ovom slučaju je baš tako. Ich brauche Deutsch. Treba mi nemački. Ok, vidimo se. Tschüss. Hallo und willkommen zurück. Dobrodošli nazad. Tu smo da vidimo, zadatak je da ove reči koje su date gore ubacimo dole. Vidite kako to funkcioniš. Recimo daten i sad treba tu, to bi bio jedan primjer, naravno ovo je pogrešno, nije tačno rješenje, ali samo da vidite kako funkcioniš. Imamo pacijenten, pacijenti, daten, podaci, besprechungen, sastanci, bauprojekte, projekti za izgradnju, bauprojekte ili projekat, Kinder, deca, das Kind je jedno dete, Kinder, deca. E-mails, e-mail je jednina sa s, kao u engleskom se gradi množina. Prüfungen, ispiti. Prüfung je ispit, Prüfungen su ispiti. Gast je gost, Gäste su gosti. Kunden, mušterije, kupci, naravno, možemo da prevedemo u duhu svog jezika. Kao klijenti. Elektroautos, električni automobili. Da vidimo šta se ovdje uklapa. Eva ist Lehrerin. Eva je učiteljica. Sie unterrichtet, ona predaje. Šta može ona? Eva ist Lehrerin, sie unterrichtet, kome predaje? Predaje deci. Sie unterrichtet Kinder. Unterrichten, predavati. U smislu predavati nastavu. Anna ist Studentin. Ona je studentkinja. Pošto ovo in je nastavak za ženski rod. Ok. Anna ist Studentin, sie lernt für. Ona uči za. Pa, malo je verovatno da uči za šefa ili nešto, ili za bau projekte, za projekte za izgradnju. Prije će biti da uči za ispite. Šta smo rekli, šta od ovog znači ispit?
od ovih reči koje su ponuđene, pa Prüfungen. Sie lernt für Prüfungen. Ona uči za ispite. Ok, Nina, imamo treću rečenicu, Nina ist Kellnerin. Opet imamo in za ženski rod. Sie bedient, bedienen, nekad se govorilo češće bediner, kao ona koja uslužuje u kući. Pa bedient bi bilo posluživati. Sie bedient, koga ona uslužuje, koga ona poslužuje. Što imamo? Mi kažemo dragi gosti, jel? Dragi gosti, liebe Gäste, ona uslužuje goste u tom, pošto je kelner, verovatno u restoranu, kafiću, dakle bit će sie bedient Gäste. Sie bedient Gäste. Ok, neće da... Ok, Ariane, imamo Ariane ist Ärztin, opet imamo ženski rod. Muški rod je Arzt, bez ova dve tačkice, a ovdje imamo dve tačkice, umlaut, Ärztin. Ona je doktorka, lekarka. Sie untersucht. Ona pregleda, pa koga će da pregleda od ovog što je dato? Što mislite, imate li ideju? Sigurno ne električne automobile, nego Patienten. Sie untersucht Patienten. Petra ist Managerin. Sie nimmt teil. An vielen teil. Nimmt teil, to je deljivi glagol. Glagol je teilnehmen. Teilnehmen, što znači učestvovati. Pa onda ovo nimmt dođe na početak, a teil dođe na kraj. Šta će biti? Ona je menadžerka i ona učestvuje, odnosno participira na mnogim, pa šta može biti? Na sastancima, je li tako? Kako smo rekli da se kaže sastanak? Sastancima Besprechungen. Sie nimmt an vielen Besprechungen teil. Besprechungen teil. Ona učestvuje na mnogim sastancima. Ok. Jutta ist Assistentin. Jutta je asistentkinja. Sie beantwortet viele. Ona odgovara mnoge. A mi bismo rekli ona odgovara na mnoge. Šta može biti? Na mnoge. Šta mi kažemo? Odgovori na e-mail. Je li tako? Ona odgovara na mnoge e-mailove. Znači, e-mailove će biti odgovor. Jutta ist Assistentin. Ona je asistentkinja, može biti neka vrsta sekretarice i odgovara na mnoge e-mailove. Birgit ist Architektin. Opet imamo ženski rod, Architektin. Sie leitet, ona vodi. Leitet je voditi, navoditi. Sie leitet, u ovom slučaju je voditi, jel? Pa što može da vodi od ovog svega? Arhitekta, ženski arhitekta, Bauprojekte. Bauprojekte za izgradnju zgrada, jel? Bauen je graditi. Pa će tako biti Sie leitet Bauprojekte. Ona je arhitektkinja. Teško se izgovara na našem jeziku. Da vidimo dalje. Juliane ist Verkäuferin. Verkäufer je trgovac, a Verkäuferin trgovkinja. Sie spricht mit. Sprechen prelazi u spricht. Ona priča sa. Pa što može? S kim može da priča? Elektroautomobilima? Ne. Sa gostima? Pa ne kažemo za gost u prodavnici, nego Kunden. Sie spricht mit Kunden. Ona priča sa klijentima ili sa kupcima. Christiane ist Analystin.
ona je analizatorka, to je sad popularno zanimanje analiziranje velikih podataka. Sie analysiert, ona analizira, znači bit će daten. Zbog čega je popularno zanimanje? Pa sa razvojem veštačke inteligencije, sve više su kompjuteri, sve su moćniji i mogu da obrađuju veću količinu podataka. Johanna ist Elektroinženjerin. Kao dve reči. Elektroinženjerin. Dodamo i in za ženski rod. Elektroinženjerka. Sie konstruiert. Ovo smo se šalili tokom cele lekcije. Šta ona konstruiše kao elektroinženjerka? Sigurno neće konstruisati goste, neće projekte za izgradnju, nego elektroautos. Dakle, da se vratimo, sie konstruiert elektroautos. Ok, družimo se dalje. Hallo, wer hat was gemacht? Wer, ko? Ko je šta radio? Wer hat was gemacht? Imamo ponuđene odgovore. Amalia macht Gymnastik. To je u sadašnjosti heute, danas. Ako ćemo u prošlosti, gestern. Amalia hat Gymnastik gemacht. Machen dobija ovaj prefiks ge, macht, gemacht. Ajmo da vidimo dalje. Paul redet mit Freunden. Reden je pričati, razgovarati, ili tako? Paul redet mit Freunden. Und Paul hat mit Freunden, hat zato što je treće lice, geredet. Paul hat geredet. Idemo da zapišemo. Hat geredet. Markus leitet die E-Mail weiter. Pogledajte ovo. Leitet weiter. Znači, prosleđuje. Leitet. On prosleđuje e-mail. To je kao na forwardovati, što mi kažemo u žargonu. Markus leitet die E-Mail weiter. Kako će biti prošlo vreme, to sad moramo da se setimo. Die E-Mail weitergeleitet. Markus hat die E-Mail weitergeleitet. Ok, prosledio je e-mail. Idemo dalje. Martin lernt Chinesisch. Sa h. Nije k Chinesisch, nije č, nego je Chinesisch. A prošlo vreme od glagola lernen će biti hat gelernt. Hat gelernt. Znači ovdje će biti gelernt. Gelernt, hat, naravno. Boris spielt tenis. Boris igra tenis, a juče je Boris igrao tenis, hat gespielt. Samo dodamo g ispred ovog spielt. Ovo je treće lice, no? Ja, ti, on, ona. Ja, ti, ona ili on, treće lice. RZS, ja, kažemo za treće lice. Ferdinand kauft Lebensmittel ein. Opet deljivi glagol. Kauft ein, pa će biti einkaufen. Glagol je einkaufen. Pa će onda ovdje naravno biti hat eingekauft. Znači ovo što ide na kraj rečenice, to ovdje dolazi na početak glagola. Takvi su nemački glagoli. To smo učili na A1. Ko nije pogledao, nek pogleda. Kome nije jasno, nek pogleda.
hat eingekauft. Einkaufen. Er hat eingekauft. Sarah. Sarah analysiert Daten. Sie hat... Ovdje imamo jedan zanimljiv glagol, analiziren. To su oni glagoli koji se na iren završavaju i koje pravilo tu onda važi? Pa važi da ostaje analysiert. Ne, nije geanalisiert. Jel vidite kako ovo G zvuči čudno? Sie hat analysiert. Ona je analizirala podatke. Znači nema G i ovo T ostaje. Kao u trećem licu jednine. Karin. Karin, često ime u Nemačkoj, Karin. Karin präsentiert ein Projekt. Opet prezentiren je osnova. Kao što smo ovdje imali analiziren, tako je ovdje prezentiren. To su ti glagoli na iren, pa će biti hat prezentiert. Hat prezentiert. Prezentiert. Kad kažem pardon, valjda kažem samom sebi. Jer vam ovo ne smeta. Hat prezentiert. Znači nema geprezentiert. Vidite kako zvuči čudno. Geprezentiert. Ne, ni slučajno. Nego prezentiert. Ajmo dalje. Frau Müller. Frau Müller beantwortet. Ovo su sad glagoli koji počinju sa B, G, R, Ent, Ver, Emp, Über i tako dalje. To su, nabrojao sam sve te prefikse. Znači BG, R, Ent, Ver i tako dalje. Samo sekund, molim. U tom slučaju ćemo imati Frau Müller hat beantwortet. Hat i samo ovo beantwortet. Možemo prosto beantwortet. Sie hat beantwortet. Ona je odgovorila. Mi bismo rekli na e-mailove, a Nemci kažu u bukvalnom prevodu ona je odgovorila e-mailove. Idemo na sljedeći primjer. I ovdje imamo Knut, muško ime, Knut besucht. Kao što je ovo beantworten, tako i ovo besucht. Vorlesungen su predavanja na fakultetu. Knut posjećuje predavanja na fakultetu. Kao što smo ovdje imali beantwortet, nismo rekli gebean, jel, GB, kako se to sudara G i B. Tako ćemo i ovdje besucht, hat besucht. No i prostije, hat besucht, copy-paste, er hat gesucht. Herr Maus, vereinbart, rekao sam vam BGR Ent, pa sad ovo fair, BGN Ent fair. Tako isto za fair neće biti gevereinbart, nego vereinbart. Hat vereinbart. Er hat vereinbart. I to je to. Herr Maus. Herr Maus. Dobro, može da se preziva čovjek miš, jel? Die Maus. Ženski rod bi bio miš. Ovo je miš koji koristimo za kompjuteru. U ovom slučaju je Herr Maus, gospodin miš. Ok, vidimo se. Tschüss. Još jedna fina vežba. In Firma ist es viel los. In der Firma, ja. U firmi se puno toga događa. Es ist viel los. Ja. Also, dakle, Herr Weber jeden Tag telefonieren müssen. Müssen morati. Herr Weber svaki dan telefonirati mora, jel? I sad formulišemo rečenicu Herr Weber muss, znači to je treće lice jednine, muško lice, u ovom slučaju muškarac, jel? Jeden Tag, svakoga dana, telefonieren. Kombinacija modalni glagol sa infinitivom glavnog glagola. Telefonieren. Ok, idemo dalje. Imamo opet mögen.
ovdje je müssen morati, mögen je voleti, odnosno kao dopadati se, to mi se dopada, ich mag es, ich mag es. Pa će biti Frau Schmieder, mag, bit će mag, i ovo prosto možemo copy-paste, ihr neues Büro, njen novi biro, njenu novu kancelariju, mi bismo rekli svoju novu kancelariju, da ne ulazimo u detalje sad. Frau Schmieder mag, zašto je mag? Magst, mag, tako ide. Prvo i treće lice su jednaki kod modalnih glagola. Ich mag, bilo bi ich mag mein neues Büro. Ja volim svoj biro, odnosno kancelariju. A ona voli njenu kancelariju, odnosno svoju kancelariju. Ihr neues Büro mag. Glagol je mögen. Imamo können, moći, können. Ko zna engleski, pamti ono can. Dakle, to je to. Können, can. Marie den Brief nicht übersetzen können. Übersetzen je prevesti. A können moći. Znači ona nicht übersetzen können. Ne može da prevede. Ko? Pa Marie. Marie kann, sad vana, Marie kann, pa i odmah ide objekat. Den Brief nicht übersetzen. Sie kann den Brief nicht übersetzen. Ostaje ovo übersetzen, ostaje u infinitivu. Kombinacija modalni glagol, infinitiv. Ponavljam, nemojte zaboraviti to. Die Chefin, šefica. Šef, šefin. Šef je muški rod, šefin. Im Sommer, tokom leta ili u leto. Urlaub machen, praviti odlazak na letovanje, u bukvalnom prevodu, odnosno ići na letovanje. Volen, to je glagol wollen will, hteti, želeti. Znači, bit će die Chefin, počinjemo subjektom, a ne subjekat te rečenice, will, sie will, die Chefin will, im Sommer, kažemo kada, die Chefin will im Sommer Urlaub machen. Machen, dakle, ostaje opet u infinitivu. Idemo dalje. Claudia und Markus. Sad je množina, njih je dvoje. Ja, ti, on, mi, vi, oni. Jel' tako? Wir, ihr, sie. Oni, sie. Claudia und Markus nach Hause gehen wollen. Gehen wollen. Gehen. Ići wollen. Hteti. Ići hteti. Nach Hause. Ići kući. Nach Hause. Kući. Claudia und Markus, pošto je will, willst, will, to je za jedninu, a u množini je wollen, wollt, wollen. Pa će biti oni žele, sie wollen. Wollen, nach Hause, kažemo kuda, i onda glagol u infinitivu ide na kraj. Ovaj glagol koji dopunjava modalni glagol, odnosno međusobno se dopunjavaju. Sie wollen nach Hause gehen. Sie wollen nach Hause gehen. Oni hoće da idu kući. Sabine die Dokumente nicht ausdrucken können. Können je moći, nicht ausdrucken, ne odštampati. Znači ona ne može da odštampa dokumente. Sabine können, rekli smo, können prelazi u kann, kannst, kann, st bi bilo za drugo lice, a za treće lice je kann. Sabine kann die Dokumente, objekat, dokumente, ona dokumente nicht ausdrucken, ne može odštampati. Die Dokumente nicht ausdrucken. Alena. Ovdje imamo Alena und Albrecht. Njih dvoje. Pa
će biti opet sie, oni, ja, ti, on, mi, vi, oni, treće lice množine. Einen Bericht, izveštaj, Bericht, schreiben, pisati, müssen, morati. Dakle, oni moraju, pošto je muss, müssen, müssen. U množini ima umlaut, ü, a u jednini nema. Muss. Alena und Albrecht müssen einen Bericht, oni moraju jedan izveštaj, einen Bericht schreiben. Oni moraju da napišu izveštaj. Opet kažem, kombinacija modalni glagol i infinitiv glavnog glagola. Die Mitarbeiter, sedmi za die Mitarbeiter im Gebäude, Gebäude je zgrada, a im u zgradi, in dem gradivo im. Nicht rauchen, pušiti, dürfen, smeti. Pošto je množina die Mitarbeiter, onda će biti dürfen. Die Mitarbeiter dürfen. Dürfen im Gebäude nicht rauchen, jel tako? Da je jednina, bilo bi ich darf. Ich darf nicht rauchen. Ja ne smem da pušim. Ich darf. Ili bilo bi du darf. Du darfst. Ali pošto je množina, dürfen im Gebäude nicht rauchen. Bukvalno možemo samo da kopiramo. Dürfen im Gebäude nicht rauchen. Die Praktikantin keine E-mails beantworten dürfen. Devojka koja je na praksi nikakve e-mailove, drugim rečima, ne sme odgovoriti beantworten dürfen. Dürfen je smeti, a ona ne sme. Kako je jednina od dürfen? Sad smo imali množinu ovde dürfen, a rekao sam dürfen jednina, sie darf, die Praktikantin, to je ona darf keine E-mails beantworten. Ona ne sme da odgovara na e-mailove. Ili Nemci kažu kao direktni objekat, ona ne sme da odgovara e-mailove. Ok, to je to što se tiče modalnih glagola, još ćemo se družiti sa ovom temom i naravno gledajte što češće, vraćajte se, ostavite komentar ispod ako vam nešto nije jasno. Da, komentari su uvek dobrodošli i možda nešto i ne vidim što vi vidite, pa da se družimo na još bolji način, na još efikasniji i bolji za vas. Tschüss!